Mislim, generalno bit će tako. E sad, to je taj projektni zadatak. Kako, de objašnjavaj šta je šta? Evo ovako, ovo je inače oprema koja se smešta unutar hale. To je znači u unutrašnjosti hale kompletno jedna podhala, da kažem manja hala. Otpad koji dolazi izručuje se praktično na početku ove linije. Pokretna traka to uzima, ovde imamo najpre perforator za PET ambalažu. Znači, prvo imamo cepač vreća. Dobro. Cepač vreća znači otvara sve kese i tako dalje. Kada prođe to, ima perforator za PET ambalažu, buši one flaše i tako dalje da bi mogle da se smanje zapremnosti. Ovo je vibrosito, služi da brzim vibracijama odstrani zemlju, kamen i sve ostalo što je nepoželjno u komunalnom otpadu. Ovo se zove jedan praktično elektromagnetni filter koji uz pomoć elektromagneta izvlači sve ferometale iz smeća, svog vožnje praktično. Dalje ulazi u halu. Hala izgleda ovako, evo ovo su radna mesta gde ljudi rade. To je unutrašnjost hale gde prolazi pokretnom trakom smeće. Svako od njih je zadužen za poneku vrstu otpada. Neko izvlači plastične flaše, neko plastične kese, neko papir, neko staklo. Kogod od njih je zadužen i pušta to u rupu koja se nalazi pored njega, to su ove predstavljene kvadratići, i kada se pusti u tu rupu, to praktično, evo ga, ako ovde možete da vidite kroz prozor, probao sam da ga nacrtam, kad pustiš u tu rupu, to dođe dole u ovaj bunker. Posle određenog punjenja, prilazi onaj mali bagirčić, da kažem, kojim se to hvata, i stavlja se u presu. To je nešto poput ove hidraulične prese, s tim što je ona posebna koja pakuje posebna presa koja sabija praktično te reciklabirne materijale odavde, pravi onu balu, a ostatak otpada koji se ne razdvoji dolazi u ovu drugu presu gde ćemo ga takođe komprimovati 1:5, 1:6 i tako spakovano ga odlagati na deponiju. Tu je ušteda u prostoru, tu je ušteda u operativnom smislu, zato što ćemo imati jedno daleko više mesta za odlaganje otpada, ali prvo ćemo imati mesta zbog sabijanja otpada, a drugo imat ćemo mesta jer ćemo izvući dobar deo otpada koji će otići na neko drugo korišćenje, a ne na odlaganje.